Eksplozija vam prikazuje. Miljanina sestra Ana ulazi u realiti. Sestra Miljane Kulić, Ana Kulić, započinje realiti karijeru. Lepa nišlika Ana, 19 godina, učestvovaće u novoj sezoni Survivora koja će uskoro početi da se snima u Dominikani. Ana je proteklog vikenda u pratnji majke Marije i porodičnog prijatelja iz Niša stigla u Beograd zbog audicije za učesnike tog surovog realitija. U hotelu gde je održana audicija, Ana se zadržala oko sat vremena i prošla je prvi krug. Oni su pravo iz hotela otišli na parking po automobil i odmah se vratili u Niš gde ih je nestrpljivo čekala Miljana. Ana jedva čeka da krene u Dominikanu gde će se boriti da bude jedina preživela u ekstremnom realitiju. Ana je planirala da se pridruži Miljani u zadruzi, ali to je propalo nakon što je njena sestra diskvalifikovana. Ana je zatim rešila da se prijavi za Survivor i nije joj problem ni da po ceo dan bude u kupaćem pred kamerama. Miljanina najmlađa sestra inače bila u žiži javnosti kada je tokom srednje škole uplovila u vezu sa svojim profesorom. On je dao otkaz u školi i zaposlio se u apoteci kako bi mogao da bude sanom, ali im je veza pukla nakon šest meseci. Nakon survivora, Lepa Nišlika planira da ode na studije u Americi. Lajkujte na video i zapratite eksploziju ako želite da budete u toku.